Svi jedva čekamo, naravno, i deca, i roditelji, i radnici predškolske ustanove, i naša lokalna samouprava, i građani, mogu da kažem da se završi prvomajski cvet. Završetak radova biće decembra meseca, najverovatnije. Jeste, kad vidimo, počelo je to zidanje, već se pokrivaju krov, međutim, ostalo je još dosta radova u unutrašnjosti prostora. To su instalacije, to je grejanje, podovi, pločice, mnogo toga ima, kao kad gradite kuću, pa mnogo toga ima i dole u Prvomajskom cvetu, zato radovi traju jedno 6 meseci, što je sasvim normalno. To su 400 kvadrata, nije to mali prostor, to je plus igraonica 100 kvadrata, pa imamo kupatila nova koja ćemo da radimo. Svašta nešto još ima, ali očekujem da bude kraj radova decembar mesec. Nemamo nikakav problem, imali smo roditeljske sastance sa roditeljima prvo, jedan broj dece je smešten u školi Dušan Radović, roditelji su se potpuno složili, imamo divne roditelje, strpljive, mogu da kažem poštuju apsolutno sve šta smo se dogovorili, jer moramo da poštujemo radi bezbednosti dece. Jedan ulaz je otvoren samo u vrtiću za decu i za roditelje, a drugi ulaz koriste izvođači. Zaštićeno je apsolutno sve zbog dece. Prostorija ispod prostora koji se gradi je isto prazna. Taj deo, naravno, ne treba tu da borave deca. Apsolutno smo sve povukli, lepo isplanirali, lepo se to realizuje, izvođači su korektni, mogu da kažem. Radi se i subotom i nedeljom, od jutra do sutra, kako kaže naš narod, i ja sam zadovoljna. Trenutno kakva je situacija, ja sam zadovoljna.